Nešto te vata, a ne znaš šta je. Osećaš da se nešto menja u tvom organizmu, neka prehlada, nešto napada, nevidljivo. Ovde ima 4 stvari od kojih ćeš napraviti preparat koji diže imunitet i koji će sprečiti neki problem, početak problema u tvojom organizmu. Imamo maslinovo ulje, imamo limun, ženski limun, uvek biram ženski limun kad kupujem. Maslinovo ulje, kritsko, fino, gorči, miriše, još malo, travarica, ne morate da otvarate skroz, možete ovako da uradite, na kapke i bato, kao piroćanci, to je to, rakijica, idemo malo meda, kašika meda, evo ga med, 1, 2, 3, limun, ceo limun, limun nikad nije mnogo, limun, sada lepo sve ovo promešati, da se sjedini. I nekoliko puta u toku dana. Ne progutaš odmah. Ja sam sad požurio. Pustiš da se malo gusno duplje to usvoji. Evo kako izgleda. Snimit ćemo da vidite kao da ima zlatni listići. Kao da se presijava nešto. Med. Rakija. Limun i maslinovo ulje. Dakle, ako hoćeš da te nešto ne uvati, ti da pravi ove 4 stvari. Nekoliko puta u toku dana i bit će problem ovako odnešen. Preventivka, odneše travke, maslinovo ulje, med, limun i rakija.